koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se njom. Poštovani gledalci, dobar dan. Danas jedno baš lepo izdanje emisije Balkanskom ulicom. Nisam ja neskromna i nadobudna, već imam mnogo razloga to da kažem na samom početku. Iza kamera je pet velikih imena srpske i balkanske muzike. Čak imam i dve žene iza kamere koje su kamermani, divan pijanista i u studiju žena koja je napisala poslednjih 15 godina neke od najlepših balada uz koje ste pili, patili, bili ostavljeni, bili voljeni. Jelena Trifunović. Zdravo, Jelena. Dobar dan. Obično ljudi ne znaju ni kompozitora, ni tekstopisce, a sve kreće od vas. Pa da, tako nekako. Evo, prvo da vam se zahvalim na pozivu. Privilegija je biti vaš gost. Hvala. I gost vaše emisije. Da, nekako sve kreće od mene i ja jednostavno nisam tip osobe koja se eksponirala medijski do sada, ali ovaj vaš poziv sam sa zadovoljstvom prihvatila. Ja sam za ovih 16 godina koliko traje emisija Balkanskom ulicom, dva puta su bili tekstopisci u gostima, Marina Tucaković, velika Marina Tucaković i predivni Braja. Evo, sad ti. Hvala vam. Ja volim vas koji pišete nežne pesme. Da. U studiju je Nevena Mladenović, naša saradnica, koja će nam reći šta se to desilo 77. kad si se ti rodila, ali neće mi se naljutiti ostali kada kažem ja najviše volim Sašu Matića i najviše volim pesmu Nađi novu ljubav i Idemo anđele, to su tekstovi koje si ti napisala. Te molim, Nevena, Matiću, studio je vaš. Matiću, nismo se videli, ima 3-4 nedelje od one emisije. Voliš da dođeš u Balkansku, voliš? Pre neki dan sam komentarisao da najviše volim da dođem u tvoju emisiju. Ima još jedna... Nemoj tu drugu da spominješ, samo moju. Ali tvoja je prednjači, tvoja je na prvom mjestu. Hvala. A reci mi, da li ti više voliš pesmu Nađi novu ljubav ili Idemo anđele? Milo moje. Milo moje. Na meni bela košulja, odelo, jer ovo veče moje je opelo. U oku suze sjaj i jedan zagrljaj za kraj. Milo, milo moje, ostavljam ti sve, svoje ime, svoje grešne godine. Prvo, Nađi novu ljubav. Može. Nudiš mi zvezde, nudiš mi snove, ali ja živim svoju bol. Nudiš mi sve što ljubav se zove, da znaš da neću biti to. Šta li si kod mene zavolela, čemu li to nisi otolela? Sudbina je moja, od tvoje sreće daleko. Zlato moje, nađi novu ljubav, novo nebo. I niko neće znati šta je s nama bilo, zašto ti srce pati, a ja ću da pijem, ja ću da živim ovaj život svoj. Zašto ti srce pati, a ja ću da pijem, ja ću da živim kao pas bez nje. Ne da mi bol drugačije. Bravo, Matiću. Šta si rekao Jeleni kada ti je ponudila tu pesmu, kad si čuo tekst? Nas dvoje smo pošli na neku večeru zajedno
malo da se ispričamo i da se vidimo. I Jelena je napisala tekst za pesmu Nađi novu ljubav. Ja sam već imao melodiju radio Bojan Vasić. Ja sam već imao ono sklopljenu melodiju. I Eca vozi i čita meni. Pustili smo tu melodiju i sklapamo sad, čita meni tekst. Nudiš mi zvezde i peva. Nudiš mi snove, ali ja živim svoju bol. I sad ide to, sve pesma svojim tokom. I ja kažem u jednom momentu, Jeco, ajde bolje kad sednemo u restoran, slupat ćemo se negdje. Onda nema ništa ni od pesme, ništa bolje. Ja sam potpuno bio oduševljen tim tekstom i uopšte Jeleninim radom. A posle toga je došla na red pesma Milo moje, koja je samo onako, da kažemo, potvrdila moje mišljenje o Jeleni kao tekstopiscu i kao čovjeku, ženi koja najbolje radi svoj posao. Jeste. Prelepo. Ja se sećam isto pre 10 godina kada je tek počinjala, kada sam čula kako se zove ova pesma Mire Škorić, Ista nam je tuga. I onda shvatim da je reč o ozbiljnoj poeziji, a ne samo tekstu za neku pesmu koja će se pevati u klubovima, kafanama. Matiću, nećeš otići iz studije, ako smo se dogovorili jednu pesmu da pevaš, da ne otpevaš još jednu Idemo Anđele. To ja mislim za sve žene koje pokušavaju od ljubavi, koje ne idu baš kako treba, da ipak nešto naprave i kažu Idemo Anđele. Aj za takve moje gledateljke. Može? Naravno. Nisam rekao nikad glasno i znam da sada za sve je kasno. Samo sa tobom ljubav sam hteo, za život ceo cvete moj. A sada suza mi lice kvasi, jer znam da sve se u tebi gasi. Ne daj se samo moja rano, još ovu noć da zavoliš me. Nije bilo lako, ne ostavljaj me samog sada tako. Znam život nije fair, al ti se ipak smej i proći će sve to. Živote moj, idemo, idemo anđele, još samo malo. Će krenuti ljubav za nama, možda je sreća tu, tu iza kraja. Idemo ljubavi, uz mene budi, najjači ostaju. I kad se gubi, samo me zagrli i ništa ne pitaj. Bravo, Sale. Sale, ja ti se u ime svih gledalaca RTS-a koji ove nedelje sad sede pred ručak i uživaju zahvaljujući tebi, beskrajno zahvaljujem. I ja ti se, Sale, zahvaljujem. Ja se vama dvema zahvaljujem, odnosno zahvaljujem se Jeleni na ovako divnim tekstovima, jer da nije bilo nje i ovakvih tekstova, ove pesme ne bi bilo to što su danas. Tačno. Hvala, Sale. Jelena, žene ne vole da se priča godinama. Ali ja ne vidim razloga da se ne priča. Rođena 1977. Tako je. I ja sam tada imala 9 godina. I sećam se neke stvari koje su dešavale. Nevena Mladenović tu. Nevena, 77. Šta se desilo? 77. je u Beogradu otvoren Sava centar. Osnovan je Institut za kardiovaskularne bolesti Vojvodine u Sremskoj Kamenici i završena je izgradnja kanala Dunav-Tisa-Dunav. To su bile ovako neke stvari društvene koristi. Dobrica Ćosić je primljen u Srpsku akademiju nauka i umetnosti i prvi put je izneo misao Srbima kao pobjednicima u ratu i gubitnicima u miru. Da, Srbi gubitnici u miru, to mi se ništa ne sviđa, ali
Nećemo, ovo nije emisija o politici. Alija Sirotanović je za one koji ne znaju bio višestruki udarnik i tom prilikom je dobio na poklon zastavu 750. Izvinim, moram te pitam. Kad si ti uspela da zaradiš od svojih tekstova novac da možeš sebi da kupiš kola, a da ne tražiš od mami i tate? Da, nikad nisam ni tražila, pa možda je to bilo posle jedno 5 godina rada. Posle 5 godina rada. I šta si kupila, priznaj? Citroen. Citroen, dobro. Je li novi ili polovni? Polovni. E bre, Jelena, ja sam očekivala neki glavu tu. Šta je dalje bilo, Nevena? 1987. su počele glasanje da se odnos između Tita i Jovanke malo poljuljao, pa je Tito odlazio sam u neke zvanične posete po svetu. Ali nije bilo tabloida, te novine o tome nisu pisale. Tako je. Na listi 300 najvećih svetskih banaka, Beogradska je zauzimala 120. mesto, a tu su bile i Ljubljanska, Jugobanka i Privredna banka Sarajeva. Osnovane su grupe Azar i Prljavo kazalište, a Bijelo dugme je tada održalo prvi put koncert kod Hajdučke česme. Zdravko Čović je izbacio album Ako priđeš bliže i grupa Smak i Suncokreti su izdali svoje debitanske albume kao i Usnije Ređepova i Šaban Bajramović. E, da ne čuju ovi koji su iza kamera, sada kada Nevena spominjete velika imena jugoslovenske i rock muzike i muzike uopšte, da si stvarala u to vreme, za koga bi volala da si pisala tekstove? Za Zdravka Čolića, sigurno, za Belo dugme, za, eto, to su neka imena, Oliver Dragojević i tako dalje. To je želja. Jugosloveni su vozili Ladu Nivu i Peugeot 305 koje su te godine izašli iz proizvodnje. Auto tvog detinjstva, ti, mama, tata, jesi ti jedinica? Ne, ja imam brata godinu dana stariji. Tako je od mene. I koja je slika? Ti, mama i tata, u kojim kolima? Lada. Lada. Crvene boje. Crvene. I gde idete? Svi smo bili u Ladice. Idemo na more u Hrvatsku, u Istru i tako. To mi je slika koja mi je ostala. Ko je bio poslušno dete, ko neposlušno, ti ili brat? Brat je uvek bio poslušniji. Stvarno? Da, da. Mislim, oboje smo poslušni bili, ali nekako je on mirniji tip. Ja sam uvek bila ta koja je malo onako živahna. Dobro, jeste sad smirila ili nisi još? Uvek sam ja bila mirna, samo malo živahna. Dobro, bilo još nešto, Nevena? Izašli su filmovi Ljubavni život Budimira Trajkovića, Pas koji je volao vozove i Lude godine. Sve što i danas rado gledam. Sve? Da. I pričamo s Ivanom Trifunović koja je napisala pesme koje ćemo slušati za 50, 100 i 150 godine ima takvih. Neki od njih pevali su... Ko je sada ozvučen? Ko? Seka. Seka Aleksić. Nevena, hvala. Seka Aleksić koja se uvek nešto dešava pa ne može da dođe da bude gost emisije Balkanskom ulicom. Sad kad završi ovu arenu i tako dalje, ja nadam se, Seko, da ćeš imati vremena da dođeš. I da sve iskreno i lepo pričaš. Zadovoljstvo, zaista. Ajde. Jelena, kad ti je dala prvu pesmu, šta si joj rekla? Se sećaš? Pa naša saradnja i početak je vrlo čudna bila. Pričaj mi. Zato što kad smo se tek upoznali i kad je Jeca pisala neke tekstove za mene, od početka je nekako bila osoba kojoj sam verovala. Ona zaista prepoznaje tu nekako žensku energiju, bar kad sam ja u pitanju. I verujem joj. Ja nikada u njenim pesmama ništa ne tražim da se promeni, da se izbaci neki deo, jer stvarno ona nekako zna. Zna svoj posao da radi, zato je tu gde jeste i zato je mi pevači poštujemo i volimo. Tako da što se tiče Jece, potpuno imam poverenje u nju. Kad god piše neki tekst za mene, ja to čekam sa nestrpljenjem. Nekad sam i nestrpljiva, možda malo i dosadna, pa joj stalno pišem kad će biti gotovo i tako dalje. To je samo zato što izuzetno cenim i poštujem njen rad i što sam sigurna da ono što ona napiše će biti zaista dobro. Kad ti pišeš tužne pesme, to znači da si i ti u tim trenucima tužna, ljubavna ili ne? Ne, ja sam vrlo pozitivna jedna osoba i uopšte nisam neka osoba koja je tužna, niti je doživjela ne znam kakav lom u svom životu. Ali jednostavno, kroz te pesme, najveća inspiracija su mi ljudi. Znači, osoba za koju pišem, trudim se da se prilagodim njegovom ili njenom senzibilitetu. I svakako u tim pesmama je neka moja vizija ljubavi i načina koji ja volim i prilagodim se toj osobi, ispratim muziku i puno tu stvari je potrebno da se ukombinuje. Koju pesmu koju si napisala za Seku najviše voliš? Za Seku Aleksić najviše volim pesmu Čivas, ja lično koju sam napisala i evo, evo, evo. Hoćemo Čivas, Seka? Hoćemo, naravno. Ajde, hvala. Pa ona je rekla Čivas, ajmo onda Čivas. Da, ja sam rekla, ja sam ovde najvažnije emisije. Prvo Čivas, pa onda ovu drugu. Nisam dugo mislila na tebe, ma odavno iza sebe ne gledam.
noćas želim te. To čivas je, čivas je, čivas je. Bravo. Sve kao ovu pesmu gledaju i mame i ćerke. Sad za mamu jedna, za mame koje sede pored RTS informacija. Da li je u klubovima gde pevaš, na koncertima, više devojaka koje su voljene ili koje su same i čeznu i pevaju tu tvoju pesmu Čivas? Pa iskreno da budem, u mom okruženju je sve više i više devojaka koje su same i koje kukaju kako ne mogu da nađu pravog muškarca. Ja razloge i dalje ne znam, jer mi nikad neće biti jasno da lepa žena, mlada, ne može da nađe pravog muškarca. Ali kada je muzika u pitanju, nekako je to podeljeno. I ako su usamljene i nemaju nekog pored sebe, one nekako te pesme doživljavaju kao svoje. Kod mene je generalno više u publici više žena nego muškaraca. Ja sam ponosna i srećna zbog toga. Da. Da. Ajmo još jednu žensku. Može, naravno. Evo. Med i mleko nek ti teče, a mene duša neka peče. Za tebe rekli su mi ljudi, stop, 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 šta će ti skot, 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 a luza lut. Iako prošla sam Golgotu, ti dao si život mom životu, ti. I sad me ubediš kad čujem, stop, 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 da sve je top, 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 pa kao duh. Hodam dok o drugoj sanjaš, ne ti nemoj da se sklanjaš, znam zbog mene se ne raspadaš, raspadaš. Hajde uzmi, uzmi ovo srce moje, znaš da nikog nije volelo to tvoje, pa doživi ljubav s onom što si hteo. Što si drugom dao, zato bolje veruj da me nisi sreo, ja izgubit ću se, evo, evo, evo. Bravo. Bravo. Seko, vidimo se uskoro da ti sediš ovde i svašta da te pitam, a pre toga samo mi reci uz koju pesmu si nekad zaplakala ti na bini? Jesi ikad zaplakala? Pa jesam na prvom koncertu u Areni. Jesi. To je bilo uz pesmu Rođena s Vukovima, zato što dok sam izvodila tu pesmu, jedan poseban tekst na video BIM-u je bio posvećen moje majici, pa su tu krenule suze. Inače, ja sam osoba koja se ne libi apsolutno plakanje na javnom mestu i smatram da emocija se pokaže u tom trenutku kad je čovek osjeća. Ali eto, to je prvi put i jedini bilo u Areni na koncertu. Hvala ti mnogo što si danas bila ovde. Vidimo se uskoro u Bakanskoj. Zadovoljstvo mi je bilo. Je postoji pesma koju si pisala, a da si ti plakala? Pa postoji. To je. Više tih pesama, ne znam, čini mi se da je to bilo uz pesmu Harfa. Samo da još jedno osetim sa tobom bol, samo da još jedno kažeš mi da još si moj, samo da još jedno ženu voleo. Samo da još jednom osvanem na ovom dnu, samo da još jednom me zagrliš isto ko nju, samo da još jednom dočekam sa tobom sve to, pa makar bolelo.
Napisala si i pesmu koju svi znaju, koju je pevao Toša Proeski. Ta saradnja pretpostavljam da je jako važna. Tako je, to mi je onako od izuzetne važnosti i baš se često i rado setim i njega i te saradnje i te pesme. Za Tošeta sam upoznala u stvari 2003. godine. To je bio moj sam početak. Reći o pesmi, sve je ovo premalo za kraj. Sve je ovo premalo za kraj, da. Ta pesma je kasnije izašla, ali tad smo se upoznali i kasnije ostvarili saradnju. A ta pesma, sve je ovo premalo za kraj, je izašla nakon njegove smrti. To je bila pesma koju sam ja uradila, koju on izabrao za sebe. I pronađen je demo snimak u kompjuteru koju su kasnije aranžeri realizovali. I kada sam je čula prvi put, menadžerka mi je donela i to je zaista bio poseban trenutak, onako. A je li imaš ideju, a mora da je imaš, kada čuješ svoje pesme na snimcima, na televiziji, na radiju, vidiš grupu devojaka, tebe najviše vole žene, iako i muškarci vole tvoje pesme. Ja ti dođe da kažeš, ljudi, to sam ja napisala, to je iz mog srca izašlo. Ne, dođe mi. Zato što ja nekako sve to preživim dok radim. Kasnije to, kada već počne naroda da peva, meni je to već nekako, već sam to preživela. A jesi sujetite da čuješ da neko kaže, e, ovo pesma baš je bez veze? Ne. Zato što negde sam vrlo realna i ne može sve da bude jednako dobro sve što uradim. Tako da stroga sam i realna prema sebi i tako da uopšte me to ne pogađa. Ja znam kad sam dobra i kad nisam. Imam to nekako. Ja na osnovu ovih 30 godina novinarstva mogu da procenim kad neko napravi neki film ili pesmu koja će biti za večnost. Jedna od tih pesama, to potpisujem, a umnogome i zbog teksta i zbog ovog glasa jednog Saleta. Sve moje zore, to je ta pesma. Sale, Tropico Band, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Jesam u pravu kad kažem da sve moje zore ostaće kultna pesma i za 100 godina? Iskreno se nadam da hoće. Hoće, ja ti tvrdim da hoće. Može ta pesma? Može. Sve ove godine bez nas, a ja i sad ti čujem glas kako mi govori da svaka istina je laž, da ništa nemaš da mi daš dušu kad otvoriš. A ljubav lako prodire i tvoje nežne dodire još uvek osjećam. Nijedne posla ni pre, nijedne osim tebe ne, više se ne sećam. Sve moje zore za tebe gore, a ti si srećna s njim. Sve moje noći ja u samoći sada sve moje zore za tebe gore, ti si srećna s njim. Sve moje noći ne mogu proći, a da ne zažalim. Hvala. Pričaj mi. Kad si dobio taj tekst, šta si rekao? Pa, Marko je prvo pronašao pesmu ovi mladi pijanista. Marko? Da. Pa je onda Jelena napisala ovaj predivan tekst. Pa pre ove pesme desila se pesma Iza ovog tvoj. Zapravo desilo se dosta pesama. U saradnji sa Jecom. Eto, Bog nam je dao da imamo Jecu u našem timu. Tu jednu predivnu energiju. Jedno predivno pisanje tekstova, stvarno. Pa eto, pre ove pesme je bila pesma Za uvek tvoj, još par pesama, tako da Sve moje zore došla je kao ponovo nešto predivno. A je li važno? I svaki put dođe nešto predivno. Obično kritikuju kao današnja muzika površna, te površni tekstove, a nije. Ima pesama koje su gromade poetski. Takva je ova i takva je Sve moje zore. Je vam to važno? Pa jeste, nama to jeste važno, zato što smo mi počeli da... Kada smo počeli da stvaramo i da se bavimo ovim poslom, definitivno gledali tu stranu ovog posla, da to bude sa ukusom, da to bude tačno, da bude lepo i da ima poentu, a ne da bude od danas do sutra i da sutra nestane. I nismo hteli da pravimo karijeru na mesec dana, nego da potrajemo i da budemo jedan koncertni bend
koji će imati ono barem XY koncerata iza sebe, što nam za sada uspeva i nadam se da će nam i ovaj nam će se i budućnost smešiti. Sale, to su važni tekstovi i kad je Braja bio pre ne znam koliko godina, 6-7, oni su bili, tad su bili manje popularni i mladi, bio je Sale mnogo mlad, tad su pevali neke njegove balade, a sada zauvek moj ili tvoj? Tvoj. Tvoj, tvoj. Tvoj, tvoj. Ja bi to da promenim, to tako. Može i moj. Može. Gledaš me ko bez duše, dok snovi mi se ruše. I znaš da ljubav je kraj. Umire sve u meni, a ti nisad ne gubiš sjaj. U tvome ledu gorim i mrzim što te volim. Kako da pomirim se s tim? Sve bih na svetu dao da te još jednom zagrlim. Al' ne dam nikom ovu bol, jer to je život moj, jer to je život moj. Ma sve dok nije samo Bog, da zauvek sam tvoj, ja zauvek sam tvoj. Nikom ovu bol, jer to je život moj, jer to je život moj. Ma sve dok mi je samo Bog, da zauvek sam tvoj, ja zauvek sam. Bravo, Sale. Beskreno hvala. Beskreno hvala. Vidimo se još koji put. Jelena, dok te sad ne čuju, da će Sala izlazi, da, koji je od njih najteži za saradnju? Adil Maksutović. Adil je najteži. Da, nije danas ovde, nije danas a ovde. Ona njegova pesma Moje si nebo. Da, da, za njega sam radila. Još neke pesme, ali on je najteži. Pa što mi Adil prijete priča, šta sve traži? Šta? Pa vrlo je zahtevan, tačno zna šta hoće. On ima neku viziju pre nego što počnemo da radimo i to dok se ne isprati i ne završavamo. Znači, tako da na to sam već spremna kad mi se javi, ali eto da kažem da on na neki način najzahtevniji. S jedne strane, meni se dopada što on zna šta hoće i što je takav kakav je, a s druge strane je to malo i teško. Jeste. Moje si nebo, moje sve, ko prvog dana volim te. U svakoj laži jedina si istina, sa tobom bih do zvezda, s tobom bih do dna. Na drugom mestu po zahtevnosti. Pa nema. Meni je, evo, sa svima njima koji su danas nisu ovde... Nisu teški ljudi ovi muzičari. Ne, zaista nisu. Najvažnije je kad oni meni veruju. Aha. I to poverenje kad mi ukažu, ja onda znam da dam 300% sebe. Jer osjećam i odgovornost i tad mi nekako baš lepo i lagano ide i lepa je energija i sve ispadne kako treba. A svi pesama, to je glupo pitanje. To pitanje postavljaju u principu novinari početnici. Ali moram da te pitam. Koja je najviše tvoja? Koju ti najviše voliš? Pa, možda nije najviše moja, ali nekako sam dosta vezana za tu pesmu Niko kao ti. Taj duet Danijele Vranić i Jace Lukasa. Zašto? Ne znam ni ja. Ali nešto mi je ta pesma onako moja. U toj pesmi postoje stihovi do sad nisam imao pravi razlog da se promenim. I ja volim isto tu pesmu upravo zbog tog stiha, zato što svi mi možemo da se promenimo i na dobro i na loše, ali pre svega na dobro, ako imamo pravi razlog. Žene se najčešće promene kad dobiju dete, muškarci kad se zaljube u dobru i vrednu, a ne samo lepu ženu. Je li tako? Tako je. Kad ti se ti zamenjala? Pa, baš u tim situacijama koje ste naveli, da. Zato je važno s kim smo. Tako je. To okruženje je meni izuzetno važno, to okruženje, posebno što malo se družim sa ljudima jer čuvam negde svoju energiju. Meni je to neophodno za rad, da imam jedan mir i da imam jednu čistu energiju.
Jesi dobila komplimente nekad, recimo, od ljudi koji su legende već u tvom poslu, recimo Marina Tucaković, je ti važno, recimo, njeno mišljenje? Kako da ne? Eto, moram to da napomenem da moje prve dve pesme, Sticajem okolnosti, Marina Tucaković je imala prilike da vidi. Aha. I ona mi je rekla da imam veliki talenat i da moram puno da radim ako želim nešto da napravim. Bravo. I ona je jednostavno mene usmirila zbog te njene rečenice, potvrdila je u stvari moj talenat. Ja sam krenula da se bavim ovim čime se bavim. Bravo. I par godina kasnije, 2003. godine na Beoviziji, uz pesmu Darka Radovanovića pokojnog, to je bila moja prva pesma i moj početak. Kasnije je sve nekako krenulo svojim tokom. Nije to išlo tako brzo, ali eto, Marina je imala velikog uticaja i baš sam joj zahvalna zbog toga što je nekako bila nesebična kada mi je to rekla i kada mi je potvrdila. Neko ko je siguran u sebe i u svoj zanat i u svoj uspeh je uvek nesebičan prema mlađima i prema onima koji dolaze, jer ne može da niko da ih ugrozi. O Bože, da mi je da izbrišem sve što je bilo, da mi je, al ne mogu, srcu je milo, da mi je da isplačem suze što krijem samo da. Nastavak razgovora sa Jelenom Trifunović i njenim gostima naredne nedelje u 12:30. I da nju zaboravim što krmi pije sam.